pa želimo vam dobrodošlicu. Mislim svima vama koji nas slušate i koji ste živi. Tako nas je bar naučila doktorka Nada Macura da vas pozdravljamo kada je na svom Twitter nalogu napisala, citiram: Dobro jutro svim živo probuđenima. Aha, dobro, vi koji niste živi, vama onda dobar dan. Činjenica je da je svakom od nas potreban psiholog i zato je tu Radio Televizija Srbije da nam omogući najbolje savete. Kako? U jutarnjem RTS-a gostovao je jedan priznati psiholog koji je govorio o tome da razvojem tehnologije ljudi postaju sve gluplji. Razgovor između njega i voditeljke Nataše Miljković izgledao je ovako. Psiholog, citiram: Evo pogledajte oko sebe, vidjet ćete da ljudi sve manje koriste mozak. Nataša, citiram: Pa srećem da je ljudi muškog roda, pa smo mi žene nekako i pošteđene. I tako smo svi shvatili o čemu je čovek pričao. Otprilike u neko isto vreme televizija Pink je iz svima nepoznatih razloga ugostila Evu Ras. Na pitanje kako muškarci danas reaguju na nju, Eva je u svom stilu odgovorila, citiram: Još kad sam izašla sa farme, rekla sam da sam stavila katanac na pičku pre 30 godina. Ništa se nije promenilo, ne brinite, osim možda mahovine koja se stvorila oko rđe na katancu. Gospođo Eva, nismo valjda mi noćas 3 puta. Udaleko bilo. Javi se večeras pa da idemo negde da se zezamo. I ja sam tad stavila katanac na pičku jer je on meni bio sve na svetu. Dalje. Ostajemo na gospođama sličnih godina. Ove nedelje Ruška Jakić je ugostila čoveka koji je davao glas crtanom junaku Vitez Koji. Izvini za trenutak, Mato. Pokušavajući da ga šarmira, Ruška ga je i upitala, citiram: Meni se čini da i dalje ima malo viteza koje u vama. Baš me zanima kakvi ste sad ispod oklopa. Juruška, što smo perverzna. Na televiziji Pink 2 u jednoj političkoj emisiji gostovao je premijer Ivica Dačić. Govoreći o akciji Sablja, voditelj se dokačio i Cezar Žnatović, na što je Dačić dao vrlo jednostavan odgovor. Citiram: Ne, Cecu mi je druga priča. Ceca je situacija sa tragičnim posledicama. A šta bi Ceca rekla? Pa onda se mi povlačimo. Da poslušamo mi šta je sve ove nedelje zaslužilo svoje mesto u našim vestima pod nazivom Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Sorajna rođendanska žurka umalo izmakla kontroli. Noge joj na kraju završile u vazduhu. Nakon što joj je komšinica rekla da je kutina, Nataša Bekvalac je tužila. Pevačica Seka Aleksić prošle nedelje dobila štene ženku po imenu Lola. Kučka se ovih dana nalazi u Sloveniji. Tamo je odvela Seka. Ma koga ovo bre zanima? Ako ste nešto propustili ili želite da se prisetite prošlih izdanja retrospektive, podsjetite nas na našem YouTube kanalu Anti-retrospektiva, gde vas čekamo, a sada i pozdravljamo. On Marcello i ANS.